Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Danas pravimo novogodišnji kolač koji je pre svega jednostavan, jer nećete novu godinu da proslavljate u kuhinji, nego ćete biti sa vašim najmilijima. Brzo se pravi, spad one zdrave kolače. Šta to znači zdrave? Pa, pogledajte video. Za početak ćemo da uzmemo ovsene pahuljice, njih ćemo ovako lepo da sipamo u jednu staklenu činiju, koristite činiju koju god hoćete. Dodat ćemo integralno brašno, znači ne koristimo belo brašno, koristimo ovo zdravije. Dodat ćemo kokosov šećer, on odlično ide uz ovo jelo i daje tu neku aromu kokosa, posolit ćemo. Sve ćemo ovo lepo promešati da dobijemo kompaktnu masu. Dodat ćemo ovde malo vanile, možete i vanilin šećer, ovo je ipak neka bolja varijanta. I u ovo sve ide kokosovo ulje koje smo istopili, mada možete i na sobnoj temperaturi. Uzmite, lepo izmešajte, sjedinite sastojke i to ćemo, kada završimo sa mešanjem, vidjet ćete staviti u jedan pleh koga ćemo da obložimo pek papirom. Koristit ćemo 2/3 ove smese, a 1/3 ćemo da ostavimo da stavimo preko kolača. Sipajte smesu u pleh, lepo rasporedite, ovo je pleh negde oko 20 puta 20 cm, u stvari ovo je provegonik pa je nekih 22 puta 15-16. Fino utisnite i stavite sa strane. Napravit ćemo fil, koristit ćemo grčki jogurt, on je nešto gušći, dodat ćemo gustin da bi mogli da sastojak lepo stvrdnemo i dodat ćemo kokosov šećer. Lepo ćemo da sjedinimo ponovo sastojke, da dobijemo jednu kompaktnu masu i to ćemo fino, vidite kako to lepo izgleda, to ćemo fino da stavimo preko naše kore. Raspodelite, nemojte da štedite, nemojte da jedete, ostavite nešto i za drugi. Fino ovako oblikujte, dodate voće po želji, ja sam neki letnji miks, tu su borovnice, ribisle, maline, možete i višnje, možete jagode, šta god vi želite i volite. Kada smo dodali voće, dodat ćemo onu 1/3 ovsenih pahuljica sa integralnim brašnom. Lepo, lagano utisnite, stavite u rednu i pecite 40 minuta na 180 stepeni. Naš kolač je gotov. Šta da vam kažem, nova godina može da krene, slavlje može da krene, možete da jedete koliko želite, a što je najvažnije, možete da uživate u ovom jelu. Do nekog novog recepta želim vam sve najbolje u sledećoj godini.